Ajde, Lančila. Čekaj. Snima se. Koliko ima tu? Stani ovo. Stani koliko je dubina. Ajde, Johane, bacanje, ajde. Može jedan. Ajde, idemo. Ajde. Idemo. Kad može ono i u kablu što ja ne bi mogo vam. Ajde, Johane, idemo ti, Johane. Završi, Johane. Evo, brate, to sve sa Facebooka. Iza lepe Beograđanke. Topla je! Topla! Jo!